Znaš, jučer što smo hodali 65 km, jel smete da pomiriste naše patike da kažete koje bolje mirišu? Ajde. Ajde, može! Glej, ja neću da ti kažem koje su koje, ali evo, ove i ove, ali ti jedeš sladoled tu. Nema veze, aj, prvo moje. Dobro. Ove su bare. Ove ni ne smrne. Malo. Malo! Isu! Ljudi, kamerman u mnogu. Ti se podgadio? Malo. Možda pitaš njih da to uradi. Ajde. Ajde! Ove. Ove. Ove nisu, brate. Intensiv, do mene otisao gore. On moje lagano mirise, vidi. Ali kamerman, ove ubijaju, a ovi jel smeju oni. Meni i otisao. Brate, oni mirišu noge lagano, ja ne mogu da verujem. Moje nisu strašno. This one is worse.